gledajte, ja ću vama sad reći nešto za što ja imam dokaza, ne, pa imam i druge, ali ne bi o tome. Na ovom istotiskovnoj konferenciji, ruski ambasador Kolajne i dođe. I on kaže, to peti mi se, znači li to je u problemima i tako dalje, mi njemu nećemo više dati novaca i daje mi se peti. Pazite, vanjski poslovi Rusije, to je Rusija. To su, znači, to je srce upravljanja svega. To znači da ako je on to rekao, pazite, on je došao u drugu državu. I na, zamislite da sad neko dođe i napadne, ne znam, da dođe u Ameriku i žene da motor napadne ili ne znam koga i tako dalje, neki ambasador. To bi ga tamo, razumijete, razapeli. A Martina Dalić mene tuži kasnije i veli, mi smo ovo napravili jer je ruski ambasador rekao, jer je ruski ambasador rekao da su problemi u Agrokoru i tako dalje i tako dalje. Umjesto da su ga pozvali odmah u vladu i s njim raspravljali. Molim? Jeste se zaduživali u Rusiji? Ma ja sam se zaduživao u Rusiji. I Rusi, ja sam njima, pazi se, da vam mogu Rusima kazati, sam i nedavno ovaj posao poruke, opet neki kontakti i tako dalje. Ja sam njima rekao, vi ste mene i Diego financirali. Financirali ste me džak, ali bolje od drugih. I ja sam te novce dobio. Ja sam vaše novce uložio na najbolje mogući način. I one bi vam se strostruko vratile. A vi ste me onda išli sa vladom i krivično prijavili, razumite, i rušili i tako dalje i tako dalje. Onda su došli poslije kod mene u London, samo da vam sad neke stvari ne govorim, pa mogu da ja neke napravim i tako dalje. Ja sam rekao, ja sam, drugo je puno ih ne spominjem, ako to primijete, nisam ja previše o njima govorio i tako dalje. I ja sam njima rekao, ja sam prema vama bio korektan, ja sam zahvalan za ono što ste vi napravili. Ali, gospodo, sada je prošlo vrijeme, vi ste meni napravili ogromnu štetu i sad ću vam